Deko, dobar dan, deko. Kako se vi? Polako. Jeste dobro? Nije po najbolje dobro. Onaj dan kad se ovo desilo, u nedelju uveče, gde ste bili? Kući. Kući? Jeste osetili amonijak? Šta ste radili? Pa, to su bile čerke, unuci, unuke. Svi su skoro bili. Da? I povode su da se idu za Pirot. Pobegoš? Kući da se idu. Nisu pobegli. A, hteli su da idu? Pošli su da se idu za Pirot. Na kapiju počeli su da ulaze u kola, ali jedna od čerke videla to i potrčala na tam da vidi ko je. I kad je videla ko je, ona tu da ide i oka, beste svi u sobu. I svi smo u sobu bili, ali amonijak došao. I? I jedva smo pobegli u sobu. Pa soba zatvorena, ali... Nije zatvoreno ništa, ali ne može da odimo, padamo se, pritamo se. Ne svećujemo se. I tako je to prošlo, posle se... Pa je se unutra cela kuća bila puna amonijaka? Nije bila kuća. Pa gde ste bežali? U kuću. U kuću. Ali amonijak ulazi u kuću? Pa nije, zatvorili smo. Sve? Sve smo i zatvorili. I tako. Pa je neko imao probleme neke? Pa imala jedna unuka i čerka jedna. Šta im je bilo? Pa, sa izgledan danas idu da se leče. I ovih dana kako ste živjeli tu, osjećala se? Pa, nismo li bili tu. A vi ste pobegli u Pirot? Od čerke. A tu noć ste ostali tu da spavate? Kad, tu noć? Tu noć, nedelju. Mislim da tu noć jesmo, da sutra dan smo već... Je li vas gušilo, je li bilo muka? Nije. To je naletao jedna oblak, pa toga, i to je se završilo. Ali ste koristili peske, mokro, nešto? Ništa, u sobu smo bili. U sobu? Da. Pa se osjećalo u sobi? Ja ništa nisam osjećao. Ali jedva sam došao do sobi. Vrtelo vam se u glavi? Pa, imam malo. Sad kako ste? Pa ne osjećam sad ništa od toga na to, ali onako mislim dobro. Dugo se to radilo ovde, vi ste bili za sve vreme u Pirotu? Za sve vreme, evo sad dolazim. Danas dolazite? Da. A baka? I baka. I baka i došla. Svi smo došli. Jel dobro baka sad? Pa dobro smo. Svi. Ali ne znam kako je sad situacija. Pa sve su oterali dalje? Sve je oterano. I sve je dobro, niko još ne kaže da je zdravo. Tako da. Vi imate njive tu? Imam. U moju njivu se zvrnulo. U vašu njivu? A sad je nasipano... Sa strane je nasipano, s jedne i s druge strane. Pruga je nasipan put. A jeste sejali bili u njivi nešto? A? Je li bilo zasejano u njivi? Koje? Jeste sejali nešto bili? Ima u njivu, ima jedne orese zasadene su golemi. A jedna je žito, pšenica. Ima li ga sad žito? Pa ima li, počrvelo, ne znam ko će biti. Požutelo? Ne znam ko će biti. A vidim tamo neko drveće sečeno. Gde? Pored Nišave. Pa ovdje su sekli, ne znam, još ne idem na dole. Još niste bili? I ovo je vaše ovamo? I to je moje, i ovo je ovamo moje, u školama tamo, viva. Pa su vas pitali da koriste? A? Jesu vas pitali da koriste to? Pa koristimo, jes. Ne, da li su vas oni pitali? Da li može da mogu da koriste? Pa to je te kasnije, ne to vas sad ništa dira. I to do ovoga ništa nije dira. Deko, kako veš da se zoveš? Stanimir. Stanimir, koliko imaš godine? Au, nija ne znam. 80 i neki, 5. Važi, dedo, hvala. Hvala.